Hvala puno na pozivu. Veliko mi je zadovoljstvo da odradim ovu radionicu. Želim dobrodošlicu svima. Danas krećemo ovako sa jednom pričom o ljubavi prema sebi, o povezivanju sa sobom, o samopouzdanju, kako da se oslobodite negativnih misli, kako da mislite pozitivno i kako da živite ispunjeno isto. Moje ime je Zorica Obradović i moj poziv je da budem vodič ženama posebno koje žele da se ponovo povežu sa sobom, da izleče srce, da zavole sebe, da se sete ko su, da pronađu svoj unutrašnji sjaj i svoju moć. Znači, ja sam holistički terapeut i sertifikovana sam praktičarka u više pravaca. Radim teta isceljivanje energije, aure i čakri, isceljivanje duše, trauma, emocija, prošlih života, linija predaka. Radim intuitivnu medicinu, skeniranje aure, herbalist sam i aromaterapist. Sve ovo radim sa puno ljubavi, sa puno saosećanja i posvećenosti. Mislim da je to presudno u ovoj vrsti posla i verujem da svaka žena nosi u sebi moć da se isceli i zablista. Ja bih krenula odmah sa jednom vežbom pre nego što počnemo uopšte priču o ljubavi prema sebi, a to je jedna kratka vežba, znači kako se osjećate danas, da napravimo jedan prvi korak u povezivanju sa sobom, jer često ne znamo kako se osjećamo, niti razmišljamo o tome u toku dana, dok nas neko ne upita. Zato se vi sada zaustavite malo, pa pogledajte u sebe i na skali od 1 do 10 recite mi kako se osjećate danas. Budite iskreni prema sebi. Nije bitno da budemo visoki na skali, bitno je samo da osjetimo sebe, znači da osjetimo svoje telo, da budemo svesni sebe. I obavezno zapišite na svojim papirima. To je za vas. Znači, ova radionica generalno nije takmičenje emocija. Ovo je prostor gde sve što osjećate ima mesto. Znači, svaka vaša emocija je važna, to je najbitnije. Hvala vam na iskrenosti. I bilo da ste danas na 3 ili na 9, vi ste prisutni, a to je ono najbitnije, znači, i to je ogromna stvar. Da, odlično. Znači, cilj nam nije da svi budemo 10, znači, cilj nam je da budemo, kao što sam rekla, iskreni prema sebi i da osjetimo taj mali pomak, makar neki korak da smo bliže sebi. Pa idemo dalje. Kao prvo, znači, kada smo svesni sebe i svojih osjećanja i svojih vrednosti, onda možemo reći da poznajemo sebe. I to je ono što stvara tu sigurnost i što jača samopouzdanje i što stvara osjećaj autentičnosti. A drugo, veoma je bitno da ste svesni kako se osjećate, jer u stvari to oblikuje vašu realnost, vaš život. Reagujete na spoljašnji svet u zavisnosti od toga kako se osjećate. Na taj način se povezujete i sa ljudima, tako radite, tako volite, čak i tako telo reaguje. Znači, na primjer, ako osjećate da niste dovoljno vredni, da niste dovoljno dobri, vaši standardi će biti niski. Odnosno, bit ćete zadovoljni, prihvatat ćete manje vredne stvari, bit ćete skromni. Nikad nećete tražiti ili imati više, bez obzira koliko to želite. Znači, sve zavisi od toga šta nosite u sebi. Da li je to možda unutrašnji mir, nesigurnost, sumnja u sebe, nedostatak ljubavi prema sebi, ili pak svesnost sopstvenih vrednosti isto. To je nešto na osnovu čega vi donosite apsolutno sve odluke u svom životu svakodnevno. Da zaključim, znači mi ne kreiramo život
s polja ka unutra, znači mi ga živimo iznutra ka spolja. Zato je rad na emocijama, na ljubavi prema sebi, na isceljenju, okretanju ka sebi unutra, spoznavanje sebe, jedan najvažniji poklon koji možete sebi dati i to je ono što menja život. Ja bih dalje, znači da krenemo na našu ljubav prema sebi. Šta znači voleti sebe? Pa ljubav prema sebi ne znači da ste sebični i egoistični. Znači, to je prihvatanje sebe kao celovitog bića. Sa svim svojim vrlinama, manama, emocijama, borbama i snovima. Ne moramo biti savršeni, već svoji. Ljubav prema sebi znači da se ponašamo prema sebi kao što bismo se ponašali prema jednom malom detetu koje volimo najviše na svetu i koje zavisi od nas. Nemojte grditi to malo dete, ne kritikujte ga, ne tražite da bude savršeno, već ga učite, podržavajte i stalno ga podsjećajte koliko vredi, jer ćete ga tako ojačati. Ljubav prema sebi znači da sebe gledamo očima razumevanja, a ne osuđivanja. Da budemo nežni prema sebi, čak i kada padnemo. Da cenimo svoj trud, svoje korake, svoje i male i velike pobjede, čak i kada i drugi ne vide. Zapamtite, vi ste najvažnija osoba u vašem životu. Zato obratite pažnju na to kako gledate na sebe, kako se ponašate prema sebi, a posebno šta kažete sebi. Jedna veoma bitna stvar u ljubavi prema sebi jeste da, recimo, zamislite da ulažete sav svoj trud, energiju i vreme u nešto što vam je važno. Posao može biti neki cilj, znači odnos. Dajete sve od sebe, a rezultati izostaju. Zašto se to dešava? U tom neuspehu, u toj nekoj tišini neuspeha krije se u stvari jedan unutrašnji otpor. Možda postoji deo vas koji ne prihvatate, deo koji ste osudili, koji ste potisnuli ili čak mrzite. A kada ne volite sve delove sebe, vi ne funkcionišete celovito. Deo vas se tada povlači, sabotira ili nosi osjećaj da ne zaslužuje uspeh, da nije voljeno, nije prihvaćeno. I tada, bez obzira na sav spoljašnji trud, na vaš trud, znači nešto iznutra koči. Zašto? Jer ne idete napred sa 100% svoje energije, već samo sa onim delom koji je prihvaćen. Pa je za ljubav prema sebi, znači, potrebno prihvatiti svaki deo sebe. Kada volimo sebe celovito i ono što volimo i ono što bismo rado sakrili, znači čega se stidimo ili mrzimo kod sebe, tada postajemo kompletni. A samo kompletni i celoviti, znači možemo živjeti život punim plućima. Htjeli bih odmah da idemo na vežbu gdje možete da iskoristite i ovo što ja govorim i da se više povežete sa sobom. Znači, uzmite papir i olovku i napišite jedno kratko pismo sebi. Kažem kratko pismo, u stvari 3 do 4 rečenice, 2-3 rečenice. Onako kako biste pisali nekom koga volite i podržavate, recimo vezano za situaciju u kojoj ste trenutno, za današnji dan recimo, pišite sebi kao nekom ko pokušava da se podigne nakon pada, nekome ko želi da uspe i potrebna mu je podrška, nekome kome je potrebna ljubav, razumevanje. Imamo jedno 2-3 minuta za to. Ovo ne moramo čitati, znači ovo pismo može ostati vama. Pišete ono što osjećate, to je najbitnije. Pišete sebi. Recimo, ja ću reći: Zorice, hvala ti za sav trud danas.
veoma sam ponosna na tebe. Mogu reći, žao mi je što prolaziš kroz tako teške trenutke. Znači, sve što osjećate u situaciji u kojoj se nalazite, u danu u kojoj se nalazite, u životu u kom se nalazite. Znači, napišite sebi kao što biste pisali nekom drugom. Nekom prijatelju, nekom koga mnogo volite. Dovoljno je 2-3 rečenice. Ovo pismo naravno možete da nastavite i svakodnevno da pišete. Da, to je ono najlepše kada otvorimo srce sami sebi, kada počnemo da pričamo sa sobom i da podržavamo sebe i da se volimo. Da, jako je bitno da kažemo sebi makar 1-2 rečenice, 2 reči podrške. Idemo dalje, znači samopouzdanje. I za samopouzdanje, znači mogu reći da koliko god se mi rodimo sa jakim samopouzdanjem, kroz život nas ubede, nažalost, da nismo dovoljno jaki, da nismo dovoljno dobri, da nismo dovoljni ili nismo sposobni. Zato mi moramo raditi na samopouzdanju, a ono se gradi vremenom. Samopouzdanje je unutrašnja snaga da verujemo sebi i svojim odlukama. Da verujemo sebi da ćemo se snaći, da ćemo preživeti i kad pogrešimo, da smo vredni ljubavi i kada ne znamo sve odgovore, da ne moramo čekati da budemo bolji da bi živjeli slobodno i sada i ne moramo biti savršeni da bismo verovali u sebe. Samopouzdanje nije arogancija i to nije dokazivanje. To je unutrašnje znam ko sam. Čak i kad se ceo svet ljulja. Kako se jača samopouzdanje? Ima mnogo različitih tehnika, ali mora da se vežba. Znači, definitivno moramo da vežbamo samopouzdanje. Ono je isprepletano, znači, sa ljubavlju prema sebi. Možete da vežbate jačanje samopouzdanja, na primjer, pod 1, recimo, da budete dosledni obećanjima sebi. Tim malim obećanjima. Znači, svaki put kada kažete, kao što Jelena je rekla, znači, ustajem ranije, vi ustanite ranije. Znači, onda možda ćete reći, neću se izvinjavati šta osjećam i nemojte se izviniti. A ako kažete, osjećam da mi je potreban odmor, onda uzmite odmor, ispoštujte sebe. Znači, ostanite doslednim tim malim obećanjima. Pod 2 možete, znači, sljedeće što možete raditi jeste da budete zahvalni na svojoj snazi, na svojoj moći koje imate u sebi. Znači, često gledamo u ono šta nismo postigli, u ciljeve koje još nismo ostvarili, u korake koje smo pogrešno napravili. Ali time sebe podsjećamo na neuspeh, na nezavršen posao, na greške. A zaboravljamo da pogledamo šta smo postigli, dokle smo došli, uprkos svemu, jel tako? Umjesto da merite sebe, znači da se merite neuspesima, zastanite i pogledajte šta ste preživjeli. Koliko puta ste ustali i dokle ste došli danas. Svaka rana koju ste zalečili, svaki trenutak kada ste rekli ne mogu više, a ipak ste nastavili, to je dokaz da u vama postoji ogromna snaga. Nenametljiva, ona tiha, istrajna, to je ta sveta snaga. I budite zahvalni na toj snazi. A to niste naučili iz škole, iz knjige. To ste vi. Kao treće, možete da pričate sebi kao malom detetu. Ja to volim da koristim u mojim primjerima jednom malom nevinom, neiskusnom detetu. Znači, ako napravite grešku, nemojte se kuditi
Imajte razumevanja za sebe, zagrlite sebe, recite drugi put će biti bolje, nije kraj sveta. Kad se ne osjećate dobro, pitajte sebe recimo šta mogu da učinim danas za tebe, da se osjećaš bolje i to uradite. Učinite sebi neke male stvari isto. Sljedeće, znači veoma je bitna stvar da samopouzdanje ne raste iz poređenja, već iz autentičnosti. Kada se upoređujete sa nekim drugim, vi postajete manji, a kada se izražavate, postajete slobodni. I sljedeće mogu da napomenem jeste da dozvolite sebi da pogrešite. Savršenstvo je neprijatelj poverenja. Greška nije dokaz vaše nemoći, već je to dokaz da ste pokušali. I to što ste ustali posle greške, to je snaga. Jednu rečenicu koju možete da ponavljate svakodnevno jeste da vaše samopouzdanje je u stvari ono potajno tiho poverenje u sebe i možete reći sebi znam da mogu jer sam već mnogo puta mogla. Sada bih krenula na vežbu. Opet je mala kratka vežbica. Napišite 3 svoje vrline. Zvuči jednostavno, ali mnogima može biti teško da napišu išta lepo o sebi. Javite se ko želi da podeli sa grupom. Nakon toga, znači, bih tražila od vas jedan mini izazov, eto, da napravimo naglas da kažete sebi kompliment. To bi bilo još zanimljivije. Možete reći, recimo, postoje osobe koje misle da su jako slabe, da su nemoćne, da promene svoj život, da ne mogu protiv sudbine, jel tako? Ima osoba koje nemaju tako lepo mišljenje o sebi zbog svojih neuspeha, recimo. Onda u tim slučajevima, znači, uvek možete gledati znači, na sebe, da li imate lepu kosu, da li imate lepe zube, da li lepo pričate, da li imate prijatelje, da li vas neko voli, da li ste ljubazni. Znači, sve su to neke stvari koje možete da napišete kao svoje vrline, kao nešto što je pozitivno za vas. Znači, možete uključiti svoj fizički izgled, svoje znači, karakteristike, fizičke ili duhovne i možete koristiti znači sve oko vas, šta ste postigli recimo. Stotinama godinama nas ubeđuju da ne trebamo sebe da hvalimo i da ostavimo druge da nas ocenjuju i da nas hvale. I tu gubimo taj kontakt sa sobom. To je ono najgore. To su u stvari limitirajuća verovanja koja su potpuno drugačija tema, znači, odnosno posebna tema za razmatranje i za o tome možemo napraviti sljedeću radionicu ako vas zanima. To je nešto mnogo interesantno, već sam radila jednu emisiju na toj temi. Limitirajuća verovanja koja su u stvari mogu prenositi genetskim putem i isto tako mogu se primiti, da kažem, prenositi i iz prošlih života, možemo ih dobiti, znači tu verujemo da u nešto što nije istina i što možda nema uopšte veze sa nama, ali su to velike blokade u našim životima i mnogo stvarajte i velike probleme ljudima
u životima. Evo sada da se osvrnemo na negativne misli, ali samo na automatske negativne misli. I to su druga vrsta, znači, negativnih misli. To su u stvari naši unutrašnji komentari koji se javljaju gotovo nesvesno, često u trenutku kada se osjetimo ugroženo, ranjivo, nedovoljno, kada smo pod pritiskom, recimo. To su brze, tihe, ponavljajuće i kao programi, znači, koji žive u nama, u našem umu, nastali su iz prošlih iskustava, tuđih reči, trauma, odgoja, kolektivnih uverenja. Znači, od tih automatskih negativnih misli, znači, mogu biti nisam dovoljno dobra, sigurno će se nešto loše dogoditi, nema šanse da ja ovo uspem, ko sam ja da ovo tražim, ja to ne mogu, sigurno ću pogrešiti i tako dalje. Znači, ne zaslužujem da budem voljena, znači tu ima jako puno tih nekih automatskih tih misli. Ove misli ne dolaze iz nekog racionalnog našeg dela. One dolaze iznutra, iz naših unutrašnjih rana. One deluju kao autopilot, pokreću se bez da ih svesno, znači, biramo i često utiču na to kako se osjećamo, kako se ponašamo i naravno kako donosimo odluke. Zovemo ih automatske, znači, zato što su navika, ali nisu istina. I zato što ih ponavljamo bez provere. One nisu rezultat, znači, svesne analize, već su odraz starih obrazaca. Kao stara ploča, znači, koja svira i kad je više ne slušamo svesno. Veoma je bitno da ih prepoznamo, znači da ih osvestimo, jer onda možemo da ih menjamo. Da nastavim dalje, znači, što se tiče negativnih misli, kao što sam rekla, znači, mnogo je bitno da ih osvestimo, da ih prepoznamo. I one se često javljaju u stresnim situacijama, uvek se javljaju uz krivicu, sram, strah, brigu, ponavljaju se, znači, po istom obrascu i ono što je meni fascinantno jeste da ne ostavljaju prostor za mogućnosti. To je ono po čemu ih možemo prepoznati, a tu su i neke tehnike koje možemo da koristimo da bi zaustavili ili da se oslobodimo tih negativnih misli. Prva tehnika je stop tehnika, znači kada primetite da vaša misao ide u pravcu sumnje, straha, samokritike, onda sebi naglas izgovorite stop. Znači, zamislite da ste stali ispred crvenog znaka, udahnite duboko i preusmerite se na dah, izdvojite se kao posmatrač, znači, i pogledate na tu negativnu misao. Sagledate je iz svih uglova i pitate da li je ovo samo misao ili je istina. Znači, to često nije istina. Ova tehnika, znači stop tehnika, vrlo je prosto, ali je potrebno, zahteva svesnu intervenciju. Znači, da prekinemo negativni tok misli u trenutku kada nastaje. I ona nam pomaže da se ne identifikujemo sa tom negativnom mišlju. Veoma bitno. Druga tehnika, druga stvar kako biste mogli, znači, da se nosite sa tim automatskim negativnim mislima je reframing, znači preokretanje rečenica. Suština je da okrenete misao na drugu stranu, da pronađete novu istinu. Naprimjer, ako kažete ja uvek uprskam stvari, to je misao koja ruši u stvari, znači ona vam naiđe u nekom trenutku. Ono što trebamo uraditi jeste postati svesan šta smo izgovorili, šta smo rekli sebi i da okrenemo, znači, i nađemo drugu istinu. Učim iz svojih grešaka.
Mnoge stvari sam uradila dobro, znači drugi preokret je to. I ovo ću, znači iz svake greške izlazim kao sa više znanja, jel tako? Znači ta negativni misao bi izgubila na snazi i gubila bi svoj smisao. I onda znači u suštini ne radi se o samozavaravanju, već o tome da mozak nauči da postoji više verzija istine. Izaberite lepšu istinu, koja će vam biti podrška, koja će vas osnažiti. Nikako to nije samozavaravanje. Treća mogućnost je da, u stvari tehnika jeste da pišete dnevnik misli. Ne običan dnevnik, nego vaših misli. Znači, kada se osjetite loše, zapišite misli koje su vas dovele do tog stanja. I onda se zapitajte šta sam upravo pomislila. Zapišite tu misao doslovno, bez cenzure. Jer misli koje ostanu u glavi, one u stvari stvaraju buku. A misli koje se napišu, one počinju polako da se oslobađaju. Kada zapišete tu misao, znači onda možete pitati sebe, da li je ovo 100% istina? Odakle dolazi ova misao? Kako bih se ja osjećala bez ove misli? Pronađite misao, znači, nakon toga koja će vas podržati. I što se dešava sa ovom tehnikom? Znači, mi se odvajamo od te negativne misli i stvaramo prostor da svesno izaberemo pozitivnu misao. Koristeći sad sve ovo, idemo na vežbu gdje ćete vi odmah, znači, napisati upravo to. Napišite svoju čestu negativnu misao, tu automatsku misao, i onda napišite pozitivnu, realističnu verziju te misli. To je jako dobro pitanje, da li mi ovo služi nečemu? Znači, bilo kakva misao koja vam naiđe, recimo ne možete da prepoznate da li je negativna nešto, znači samo se pitajte da li vam služi nečemu. Ako vam ne služi ničemu, onda vam ne treba u životu. U to uključujemo i događaje, i osobe, i sve što može biti, znači, oko nas. Ako nam to ne služi, znači može da ide. Ne zaslužujem da budem voljena. To u stvari ne bi trebalo da je automatska misao. To bi trebalo da je ograničavajuće verovanje duboko ukorenjeno. To se menja malo drugačijim tehnikama, odnosno treba malo više i dublje raditi na tome. Da, treba malo više rada na tome, odnosno određenog rada, pre bih rekla, ne tako dugog i mukotrpnog rada. Automatske negativne misli su malo površne. One se lako menjaju, zato što su, kako da kažem, samo misli. Nešto što nam nailazi svakodnevno i možemo da promenimo jako lako, u smislu ako radimo na tome i ako smo ih svesni. Svaka naša misao, svaka naša izgovorena reč ima svoju frekvenciju. Svaki naš osjećaj ima svoju frekvenciju. Ako ja sada sebi kažem da sam, kao što ja, kako ću se ja osjećati? Zamislite sada, recimo to kažete nekom drugom. Znači, kako će se ta osoba osjećati? Postavite se u situaciju da nekome izgovorite. Da li će neko da se osjeća dobro? Znači, neće sigurno, osjećat će se bedno, poniženo, slabo, bezvredno, ružno, nemam više reči za takav osjećaj, znači jako teško. Vaša duša se tako osjeća kada joj kažete tako nešto. Ne možete očekivati nakon toga da budete srećni, da se osjećate dobro, ispunjeno, zadovoljno, odnosno
kada mi mrzimo svoj deo sebe, znači i ne prihvatamo. To je jako teško. Često ljudi naprave šalu na kompliment, na dobijen kompliment, a ne znaju da kažu hvala. Kada vežbajte to isto, to je jako lep savjet. Zato što verujemo u suprotno. Podsvesno ili svesno, da. Jačanje iznutra i jačanje fizički je strašno povezano, znači isprepletano. Kada osobama koje su u depresiji, recimo, ja bih preporučila da vežbaju i da ojačaju fizički, jer je to jedan blok i jedan jedna osnova na kojoj mogu stati da bi nastavili iscjeljivanje, recimo mentalno, duhovno, ili obrnuto, na svom duhovnom razvoju, da biste pomogli svom fizičkom razvoju. Jer vaše telo sluša vaše misli i vaša osjećanja. I ako vi mislite da niste lepi, vi nikad nećete biti lepi ako verujete u to. Ako verujete da ste lepi, bit ćete lepi uvek i bez šminke i sijat ćete onda kada osjećate tu jačinu i taj sjaj unutra, znači i kada osjetite sebe, kada upoznate sebe. Najveća sreća je moja kada dovedem klijenta do toga da vidi sebe iznutra. Jer kada vi vidite sebe iznutra, ko ste u stvari, ko je vaša duša, ko je vaša energija, ko ste vi kao pravo ljudsko biće, ne možete da se ne zaljubite u sebe. Znači, to je tako predivno nešto unutra. Onda ćete shvatiti da sve to oko vas što je bilo i sve to što su vam govorili i učili vas, sve će samo pasti onako, bez ikakvih osnova. Pozitivnost. I ovako krećemo ovdje od zahvalnosti, jer to menja sve. Znači, zahvalnost je više nego lepo osjećanje. To je alhemija duše. Kada počnete da primećujete ono što već imate i da budete zahvalni na tome, se preusmerava sa manjka na izobilje. Srce se otvara, a telo se opušta. Zahvalnost ne znači da poričemo probleme. Zahvalnost znači da biramo i vidimo i svetlost u tami, jel tako? To je odluka da ne čekamo savršen trenutak da bismo bili dobro, već da napravimo prostor za dobro sada u ovom trenutku. I kada zahvalimo na telu koje nas nosi, da zahvalimo na dahu koji ne traži ništa za uzvrat, da zahvalimo i na lekciji iza bola. Mi onda time menjamo svoju vibraciju iznutra ka spolja. I kao što sam napomenula na početku, znači tada se naša realnost menja. Život počinje da odgovara sasvim drugačije, pozitivnije. Zato je bitna zahvalnost. Afirmacija je sljedeća koja igra veliku ulogu u tom pozitivnom stavu, jer također i jača samopoštovanje. Afirmacije nisu lepe reči, tek takve neke lepe reči koje treba da nas ubede. Afirmacije su novo seme koje mi sadimo u podsvesti. Kada izgovaramo afirmaciju, mi biramo novu misao, obnavljamo unutrašnji dijalog, vraćamo svoj glas tamo gdje je nekad bio glas kritike. Znači, to su pozitivne misli koje mi izaberemo. Na primjer, vredna sam ljubavi, zaslužujem mir, imam pravo da budem svoja, imam pravo da budem srećna. Na početku možda deluje neprirodno i ono što smo već napomenuli, znači one odbijamo, znači, jer se sudara sa tim našim starim uverenjima.
koja su negativna. Ali ako ih praktikujete svesno, sa prisustvom i sa osjećanjima, veoma bitno, znači da unesete se u to što izgovarate, da osjećate upravo to. Ako kažete vredna sam ljubavi, osjetite te reči, osjetite da jeste vredni i ljubavi i svega što želite da imate. Onda one počinju, znači te reči i ta vibracija počinje da stvara nešto sasvim drugo u vašem umu i stvara tu novu energiju u celom telu, pozitivnu. I na taj način, znači, transformiše vašu realnost. Afirmacije nisu tu da vas menjaju, one su tu da vas podsjete na ono što vi već jeste, ali ste zaboravili. Idemo sada na vežbu. Kroz vežbu ćete mnogo više naučiti od ovoga što ja pričam. Samo, znači, kada vas ja uputim na određene stvari, na određene vežbe i da se fokusirate na šta je potrebno da se skoncentrišete, onda, znači, se mnogo više radi na sebi od samo slušanja mog izlaganja. Hajdemo da radimo sada vežbu. Znači, zatvorite oči, kogod je u mogućnosti, znači dišite lagano, osjetite sebe, povežite se sa sobom, usmerite pažnju na ono što već postoji u vama i oko vas i razmislite na čemu ste danas zahvalni. Pronađite 3 stvari na kojima ste zahvalni, zato što ih imate. Nije bitno da li su to male ili obične stvari, ali budite zahvalni na nečemu. Ima toliko stvari oko nas na čemu možemo biti zahvalni. Možete biti zahvalni što ste se danas probudili sa energijom, recimo. Što imate ljude oko vas koji vas razumeju. Što je bio danas sunčan i lep dan. Zapišite na vašim papirima, kada dobijete odgovore, zapišite na čemu ste to zahvalni. A onda sve te 3 stvari, znači kad zapišete, pojačajte to afirmacijom koja neguje samopoštovanje u stvari. Da završimo još i afirmaciju pre nego što počnemo da pričamo dalje, a to je da izaberete jednu afirmaciju, sami je napravite, osmislite svoju, koja vam prija danas, recimo koja vas osnažuje, recimo dovoljna sam i tačno ovakva kakva jesam, znači moj glas ima vrednost, moj mir je meni važan i imam pravo da ga čuvam. Volim sebe i toliko dovoljno da biram sreću, nežnost. Znači, nađite nešto što možete zapisati kao afirmaciju za vas, baš u ovom trenutku šta vam je potrebno da čujete, koja će vas podići. Sada bismo krenuli na jedan najvažniji deo, a to je znači vođena vizualizacija, kratka meditacija, susret sa sobom. Znači, ako možete da se udobno smestite i zatvorite oči i nekoliko puta udahnite i izdahnite. Spustite ramena, opustite čelo, vrat i polako se okrenite unutra, ka sebi. Zamislite da ste zakoračili u prostor koji je samo vaš. Gdje god se osjećate sigurno i slobodno. To može biti priroda, svetlosna soba,
To je hram vaše duše. Osjetite kako vas taj prostor podržava. Kako vam dozvoljava da dišete, da postojite. I sada polako zamislite da ispred vas stoji vaša najbolja verzija. Ona nije savršena, ona je celovita. Prihvatila je svoje rane, prihvatila je sve svoje delove, naučila iz svojih padova i svetli iznutra. Ta verzija vas već postoji. Ona zna svoju vrednost. Ne izvinjava se što je nežna. Ona ne sumnja u svoj glas. Ona donosi odluke iz mira, a ne iz straha. Ona ne moli za dozvolu da bude to što jeste. Pogledajte je dobro. Obratite pažnju kako izgleda. Kako se drži. Kako hoda. Kako govori i diše. Kako gleda sebe u ogledalu. Kako ona reaguje na stvari kada ne idu stvari kako treba po planu. Kako voli. Kako se odmara, a kako postavlja granice. Ona nosi vašu mudrost, vašu nežnost, vašu snagu. Priđite joj bliže. Pitajte je šta želi da vam poruči za danas. Šta želiš da mi poručiš danas? I slušajte. Neka vaša duša primi odgovor. To mogu biti reči, može biti osjećaj, može biti tišina. Zahvalite joj se. Zagrlite je, jer ona nije neko drugi. Ona si ti, samo sebi dozvoljena. Ta najbolja verzija vas nije neko drugi, to ste vi. Kakvi već jeste u svojoj dubini, ali koje još niste potpuno dozvolili da se izrazi, da živi, da bude. To nije neka nova osoba, nije neko bolji, već vaša istinska priroda koja čeka vaše da. Ona si ti kada sebi dozvoliš da budeš cela. Ona si ti kada dozvoliš sebi da živiš bez straha, bez kočenja, sa ljubavlju. To si ti kada pustiš da budeš ono što već jesi. Udahnite duboko i polako se vratite u sobu, u telo svoje, u ovaj trenutak. Možete zapisati sve što ste čuli, osjetili, vidjeli. Zapišite šta vam je vaša unutrašnja verzija rekla. Zapišite kako izgleda život koji ona živi. A šta iz toga možete da živite već sada vi?
I evo tu je kraj. Vi možete nastaviti dalje. Mnogo toga se može shvatiti i čuti. Kada kažemo ponekad shvatila sam šta je u stvari bilo i zašto se to desilo. U stvari se to dešava onda kada se mi povežemo sa sobom i kada čujemo kada čujemo svoju dušu, kada čujemo sebe, onda možemo čuti predivne stvari. Onda možemo, znači, čuti ne samo pametne stvari, nego možemo osjetiti tu ljubav, tu lepotu, našu unutrašnju lepotu. Evo za kraj vam ostavljam jednu poruku. Ljubav prema sebi nije luksuz, to je osnova za kvalitetan život. I to možete poneti sa sobom. A sada možemo da idemo na pitanja i da vidimo nekih 10 minuta, recimo, možda bismo mogli da radimo na odgovorima.